Epidemija virusa korona u zemlji se ne smiruje. U danu za nama skoro 7400 novozaraženih. Bitku sa virusom je izgubilo još 56 osoba. Rasti broj najteže obolelih, 323 pacijenta su na respiratorima. Stručnjaci upozoravaju na poseban rizik za predstojeće praznike, zato će krizni štab danas razmatrati nove mere i uvođenje obaveznog PCR testa i karantina za oni koji dolaze u Srbiju uoči praznika. To su i centralne teme pregleda štampe, a u prelistavanju mi pomaže koleginica Ivana Božović. Ivana, dobro jutro. Bojana, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima. I uskoro će početi sednica kriznog štaba, dakle u 8 sati, koju ćeš i ti pratiti. Mediji spekulišu, naravno, danima koje bi to nove mere mogle da budu na dnevnom redu i šta će se zapravo odlučiti. Evo jedan od naslova i kaže policijski čas za novaka. Dakle, danas zaseda krizni štab na dnevnom redu nove mere za predstojeće praznike. Mi smo juče čuli i poruke doktora Srđe Janković i doktora Kona, kako treba da se ponašamo po ko zna koji put i da zapravo krizni štab ne upravlja našim životima, već koronavirus i da na osnovu toga treba i da se ponašamo. Ja bih tu odmah krenula da zapravo krizni štab mora da bude u svakoj porodici. To je, pa ja mislim, pre mesec dana izjavila profesorka Darija Kisić-Tepavčević i to mislim da je centralna poruka. Koju god meru krizni štab da donese, ukoliko mi ne poštujemo te mere, zaista nećemo imati rezultat. Tako da sve zapravo zavise od našeg individualnog ponašanja, ali i ponašanja naše celokupne porodice, kako ćemo zapravo se ponašati, koje ćemo mere sprovoditi u narednom periodu. Činjenica je da je danas krizni štab u 8 časova i činjenica je da se spekuliše o raznim merama koje mogu da se uvedu. Jedno od njih je obaveza negativan PCR test za ulazak u našu zemlju. Pretpostavljam ne stariju od 72 sata, tako je i ranije se najavljivalo i suštinski mislim da je to dobra mera da bi zaustavili širenje koronavirusa, jer se očekuje da veliki procenat ljudi uđu u našu zemlju. Naravno, svi žele da posete svoje najbliže, da provedu sa njima novogodišnje praznike, ali mislim da bi da to na neki način bila sigurnost ukoliko bi oni imali negativan PCR test. Pominje se takođe izolacija, pominje se takođe karantin, pominje se i policijski čas. Međutim, da li će te mere biti donete, bliže ćemo znati posle sastanka kriznog štaba. Mislim da je to sve na nivou spekulacija, da ostavimo da prođe sastanak kriznog štaba i onda ćemo znati preciznije šta nam je činiti u narednom periodu. Više puta su epidemiolozi govorili da smatruju ipak da policijski čas nije najbolje rešenje za novu godinu, ali da bi novu godinu trebalo da proslavljamo zapravo u krugu porodice. Suštinski mislim da je to možda najbolji mogući način, jer ukoliko je budemo proslavljali na nekim skupovima koji nisu ni dozvoljeni, to moramo da podvučemo, doći će do širenja virusa, više kontakata, više širenja virusa, tako da može to da dovede do dodatnih problem. Tako da ćemo onda, ukoliko se to desi, nažalost, posle nove godine imati daleko veći problem. I već sada u ovom trenutku, moram da kažem, mi vidimo da su gotovo sve bolnice pune. Vidimo da je jedna po jedna bolnica u prethodnom periodu ulazila u COVID sistem. Vidimo da se Batajnica, nova COVID bolnica, veoma brzo napunila sa postojećim kapacitetima. Tako da, ako vi imate te podatke, ako vi svakodnevno to slušate, ako svako gotovo u našem okruženju ima nekog ko je obolao, nažalost i preminuo, ja zaista ne mislim da je trenutak ni za proslavu nove godine, ni za neko slavlje. Svi želimo da se vratimo našem životu, Bojana i ti i ja. Svi smo željni i zabave i druženje i svega, ali nekako mislim da je sad pravi trenutak da se strpimo i da će sve doći na svoju u nekom trenutku. Jesu li ljudi toga svesti, nažalost, dok se ne desi, nismo izgleda svesni uopšte opasnosti, jer evo mi smo malo pregledali prilog o tome da su gotovo rasprodati svi kapaciteti i na planinama i u restoranima, da ljudi uveliko uplaćuju novu godinu i da vlasnici poručuju da ima još malo mesta. S druge strane, evo čuli smo, grad Beograd ove godine neće organizovati te tradicionalne manifestacije, ni ulicu Otvorenog srca, neće biti ni Božićnog seoceta, a sa druge strane imamo restorani koji organizuju ljudi koji to uplaćuju. Apsolutno. Ja razumem i ugostitelje, razumem i ljude koji su željni i provoda i druženja i da vide svoje najbliže. Prosto mislim da nije sad pravi trenutak. Mislim da mora da se nađe neki model kako će ugostitelji raditi, jer prosto ni ugostitelji ni turizam ne mogu da zatvore, da stave katanac, da kažemo, na svoje vrata, metaforički. I ti ljudi moraju od nečega da žive. Prosto takva je situacija. I ekonomija ne može da stane. Više puta je to naglašavano. Ako ni zbog čega drugog, vama je stabilna ekonomija neophodna i zbog kupovine lekova, i zbog kupovine opreme. Na kraju krajeva, da
bi imali dobru zdravstvenu negu koja nam i tekako neophodna u ovom trenutku. Ali mislim da moramo svi da budemo nekako svesni šta se dešava. Ja i dan danas čujem da mi neko kaže virus ne postoji, to su sve teorije zavere, ali prosto nije, mislim da tako ne smemo da posmatramo situaciju. Činjenica je da ljudi umiru. U mom najbližem okruženju su neki ljudi preminuli. Nisu imali nikakve zdravstvene tegobe. Ko nije ušao u bolnicu, nekako možda nije svestan kako to izgleda. Vi imate ljude od 30-40 godina, neki su bili sportisti koji su na respiratoru, za čiji se život lekari svakodnevno bore. Vi imate zdravstvene radnike koji gotovo ne viđaju svoje porodice. Rade dan, noć, ide iz jednog smenu u drugu smenu. I oni su isto iscrpljeni. Znači, postoje kapaciteti ograničeni u smislu i prostora i u smislu i ljudi koji rade. Moramo svi toga da budemo svesni. Ja sve shvatam da sve mora da nastavi da živi, ali mislim da moramo svi da se ponašamo odgovorno u narednom periodu. Potrebna je pomoć i tim ugostiteljima i turizmu i mislim da tu mora da se nađe neko kompromisno rešenje i model. I evo, govorio se o tome da mnogi dalje misle da je korona šala i da to ne postoji. Jedan od naslova kaže, trećina misli da je COVID lažna vest. Naime, anketa sprovedena u 9 zemalja, centralne Evrope i zapadnog Balkana, to govori. U Srbiji je 41% građana ima poverenje u vakcinaciju koja će doći još uvek ne znamo kada. Svi misle da je lažna vest dok se to u njihovom, ne svi, ali neki misle da je to lažna vest, dok se to u njihovom okruženju ne desi. Ja znam recimo ljude koji su mi govorili korona je lažna vest, ona ne postoji, ja ne nosim masku i tako dalje, do momenta dok se to nije desilo u njihovoj porodici ili bližem okruženju. U tom trenutku ljudi postaju svesni šta se dešava. I možda bi, da kažemo, i kampanje možda mogle da budu usmerene ka tom pravcu, kako i na koji način zapravo da shvate ljudi da korona i tekako postoji, možda i različitim bilbordi sa možda, znam da to nije uvek zahvalno, ali možda čak sa slikama iz intenzivnih nega. Mislim da ljudi nemaju percepciju dok ne uđu u intenzivnu negu i dok ne uđu u bolnicu kako to zapravo izgleda. Vi imate samo neke snimke, imate izveštaje i u našim informativnim emisijama i na ostalim televizijama i to je sve što zapravo ljudi vide dok se ne desi u njihovom najbližem okruženju. Da, imali smo čak one spotove na početku pandemije. Imali smo. Bile slike iz Italije. Da. I mislim da bi možda Srbija mogla da razmisli ponovo o tako nekim i spotovim i različitim kampanjama. Možda bi to imalo efekta. Jesu li se ljudi umorili od vesti o koronavirusu, nažalost? I nažalost, ono što ja primećujem i u svom okruženju i sa svima sa kojima razgovaram, da su umorni, da ne žele više da slušaju te vesti, da utiče na njihovo mentalno zdravlje, da su postali anksiozni, da su postali depresivni, da nemaju motiv za rad. I to je razumljivo. Kad vi 9 meseci svakodnevno slušate o koronavirusu, tako vam počinje dan i tako se završava. Prosto to nisu optimistične vesti. Ali nekako ja tu uvek posmatram, biće optimizma i moramo da nađemo optimizam nekako u sebi da se izborimo sa tim i zbog sebe i zbog ljudi oko nas. I mislim da će optimizma i tekako biti, samo malo da se strpimo. Ti si mi primjer, Ivana, za to zaista, zato što punih 9 meseci ti, Ana Stamenković i mnogo naših kolega radi, ali od jutra do mraka ti se nisi umorila i radiš svoj posao. Mi smo juče čuli podatak, to sam htjela da te pitam, koje si sve informacije do sada saznala, šta se sve promenilo u vezi sa koronavirusom. Kažu da je mutirao čak 12.000 puta, ali da to svakako te mutacije znatno ne utiču na pravljenje vakcine, na tu neku osnovu i na bazu. Kao i svaki virus i ovaj mutirao, juče su stručnjaci rekli da je mutirao čak 12.000 puta, međutim da to nisu značajnije mutacije koje utiču i na sam tok bolesti i na samu težinu kliničke slike. Svakako ono što se sada zna, da na virus ne utiče temperatura, to smo svi shvatili zapravo i tokom leta kada smo očekivali i bilo je značajno bolje, ali opet virus se i tokom leta širio, širi se tokom zime. Tako da postoje niz specifičnosti ovoga virusa, ali u svakom slučaju ono što smo ponavljali u svom prethodnom periodu, to je da i dalje moramo da nosimo masku i da držimo distancu i da redovno peremo ruke. Na kraju krajeva to nisu nove mere. To su mere koje su od uvek bile prisutne i kada pominjemo i grip, kada pominjemo druge respiratorne infekcije. To je nešto što se od uvek primenjivalo i primenjuje se. Jedan od naslova u štampi kaže, posle korone organizmu je potrebno vreme da se oporavi.
Doktorka Ivana Stefanović, koju smo i ovoga jutra čuli iz Beogradske hitne pomoći, je u martu obolela od COVID-19. Ona je u bolnici provela 16 dana, a navodi da joj je najteži trenutak u životu bila smrt majke, na čiju sahranu nije mogla da ode. Vidimo sa čime su se sve zdravstveni radnici susreli od početka pandemije. Ono što je činjenica da, bez obzira na stanje i na da li je bio teži ili lakši oblik koronavirusa, svi imaju neke posledice dugotrajne. Da li je to zamaranje, da li je to bol u glavi, u leđima? Posledice postoje, međutim, neki precizniji podaci će se znati posle određenog vremena kad se budu radile brojne studije. Ono što se do sada pokazalo i videlo, to je upravo što si i sama pomenula. Taj zamor, taj umor, ta malaksalost. Mnogi, recimo, koji su trenirali, nisu mogli odmah da krenu sa treniranjem. Morali su sačekati neke određene vremenske periode da prođe, pa da lagano krenu, recimo, u šetnju, znam, kod nekih sportista, da prosto nije njihov organizam tako brzo mogao da se prilagodi svemu tome što se dešavalo u njegovom organizmu. Mnogi nisu ni mogli u punom kapacitetu da nastave da rade, pa su postepeno krenuli sa poslom. I mislim da to bi svi tako trebali da uradimo, da prosto slušamo svoj organizam u nekom narednom periodu i da vidimo kolike su nam mogućnosti, da ne forsiramo organizam, jer su neki imali lakšu, neki su imali težu kliničku sliku, neki sa teškom kliničkom slikom su imali i ozbiljnije posledice, nažalost. Tako da ovom virusu se tek uči i tek će se znati mnoge stvari. I sad u hodu sve što se saznaje, to se i objavljuje i mislim da shodno sa tim moramo da se i ponašamo u narednom periodu. Videli smo da je u Velikoj Britaniji, u Rusiji počela vakcinacija. U Velikoj Britaniji po nekim posebnim kategorijama prvi su primili vakcinu stariji od 80 godina. Opet u Rusiji to su medicinski radnici svakako, zatim nastavnici. Govorimo svakako o dve, odnosno o tri različite vakcine. Šta je to što još znamo o tim vakcinama i kakvi su neki prvi rezultati? Pa prvi rezultati su za sada dobro. Ono što recimo uočeno u Britaniji da su se pojavile određene neželjene reakcije, alergijske reakcije. Što je moram da dodam, gotovo u većini slučajeva se dešava da određene, da vakcine, lekovi imaju neke neželjene reakcije. Prosto mislim da ne treba toga da se plašemo, niti da nam to bude razlog zašto nećemo primiti vakcinu. Mi svi moramo da znamo da vakcine prolaze određene kontrole. U Srbiji postoje Agencija za lekove medicinska sredstva koje je veoma rigorozno to kada dođe dokumenta određenih i lekova i vakcina, detaljno sve ispituje, neće se primiti bilo koja vakcina, znači vakcina da bi se primila mora da bude i bezbedna i efikasna, tako da prosto tu nemamo razloga za bojazan, ali kao svaki lek i ove vakcine će imati neželjene reakcije. Bilo je reči o alergijskim reakcijama, ali to su sve sporadični slučajevi. Vidimo da u različitom procentu što od koronavirusa od 74% do 95%, što su dobre vesti. I vidjet ćemo u narednom periodu kako će se zapravo sve odvijeti, kojom brzinom i kojom dinamikom će doći u sve zemlje, kojom dinamikom će početi zapravo vakcinacija i vakcinacija u našoj zemlji. To je sve što je zapravo pod znakom pitanja. Vidjet ćemo šta će nam doneti naredni vremenski period, ali u svakom slučaju mislim da je dobra stvar što imamo vakcinu. Mislim da je dobra stvar što imamo više proizvođača vakcine, što imamo mogućnost da biramo. Kao što je ranije rekla i premijerka i ministar zdravlja, vakcina će biti i besplatna, neće biti obavezna, primit će je oni koji žele. Uvek su to, da kažemo, u prvom momentu osobe koje su najizloženije i najrizičnije od osoba koje su starije, zdravstveni radnici, pa nastavnici u školama se pominju isto. Znači, zapravo svi oni koji su u ovom trenutku imaju najviše kontakata. I još jedan od naslova u štampi kaže: Rusi napravile protiv koronavirusa. Toksičnost i antivirusna aktivnost leka već su ispitane u institutu Gamaleja. To je navedeno u saopštenju Ministarstva zdravlja. Ispitivanja su dokazala da se pri dozi od 1 mg po mililitru virusno terećenje smanjuje za 5,3 do 13 puta u poređenju sa kontrolnom grupom zaraženih ćelije na koje nije delovao lek. To je još jedno otkriće ruskih naučnika. To su sve dobre vesti. I vakcine i lekovi koji
se budu otkrivali. Međutim, vreme će zaista pokazati koliko su efikasni, koliko su bezbedni. Ostaje sve da vidimo u narednom periodu šta će biti, ali u svakom slučaju svi svetski naučnici su, da kažemo, mobilisani i rade i na vakcini, i na proizvodnji, i na pronalaženju lekova protiv COVID-19, tako da je to, da kažemo, jedna optimistična vest. I nadam se da ćemo tako i završiti i godinu i da ćemo ući u narednu godinu sa tim optimističnim vestima. I da završimo ovaj razgovor osmehom. Ti sada ideš na sednicu kriznog štaba i naravno izveštavaćeš nas o svim najnovijim informacijama. Tako je. Čim se završi sastanak kriznog štaba, mi se uključujemo iz palate sa najnovijim informacijama. Hvala ti, Ivana. Hvala tebi, Bojana.